следующий эпизод Конча Дыжа Матин. Свои качества поставили на маркет, тусы купили так куда. Выпьте вот это лайк, скажите на канале, пожалуйста, по мне бруды, как вечный, и сада, идем на фифу. Это Коджи сада, дугюш снимам ова видео из непознатых разлога, инстаграм и угашен, стварно не знаю за что. Ако мира сада угасили, то там, то че бить веч другие пуда су мира гасили, и нечу го прави топет, так куда, ако ми врате, вратли су, ако га не врате, бит ću без инстаграма. Окей, значит, люди, эво мене сада у фифи, тим нам ускочил на 310 миллиона валю, ал ништа нисмо куповали специально. Идемо на мейн овде, точнее идемо на ову овде экипу, онда идемо на ову овде и онда идемо на 4-2-1-2 вайб и ево га. Формација са којом ћемо да правимо нови тим и где ће све да буде како треба и шта треба и коме и зашто и како. Тако да идемо на хоум, идемо на маркет, али пре него што отримо овај пек, замоли бе се да послушате сада поруку спонзора, ако већ не желите, бар кликте доле на први линк, тако можда ми помогнете да останемо сарадњи са њима и сада идемо на поруку спонзора. А спонсор данашнјег видеа јесте eneba.com, један од највећих онлайн маркета на ком можете купите све игрице, софтвере и ствари за игре. Значи имате све онлайн сервисе и све ствари на enebinom сајту. Такође, овде можете купите јако, јако јефтино нову FIFA 23 ако желите да започнете своју каријеру у новој игрици. Цијена јесте 55 EUR и такође можете користите мој купон код за попуст. На сајту можете купите без икакве бриге зато што сајт има одлични ревјуе на Trustpilotu и потпуно је сигуран. Eto, link je nebe dole u opisu, ako želite kupiti neku igru i servis, pomažete mi još više, u svaku kupovinu naravno koriste moj kupon kod koji vam je sada na ekranu i sada se vraćamo na video. I kao što vidite vamo na marketu ljudi, kupili su se svi potrebni igrači, kupio se Sanchez, kupio se Butrgojeno, kupio se Hadži, kupio se Casemiro i kupio se Anthony, iskreno izašlo mi ovo puno para, kao što vidite dole, skoro 200 miliona smo se na ovo sve dali i čak treba da podignemo i rankujemo i svašta nešto odradimo kasnije, tako da skupo jeste. Kao što sam rekao, kupujem Hadžija prije nego što dođe na market iz razloga što ne mogu da čekam. Ovi ostali igrače realno nemam šta drugo da radim. Tako da klejmujemo prvo Sančeza, on je najjeftiniji igrač. Nakon toga klejmujemo Antonija koji nije najjeftiniji igrač, ali idemo po overallima. Onda ide Casemiro, pa nakon toga Hadži i Butragueno. Znači ovo će biti novi špic. Znači pasite ovo na Kemu Hadži, na strikeru Butragueno i Mane. Kako će brutalno sada da izgleda ekipa? Idemo na home, idemo u ekipu i svečano da zamijenimo naš dugo, dugo ovakav tim, znači realno ono koji smo imali prije ovoga, tako da Torres ide iz ekipe posle dugo vremena, svapujemo tu Butragueno, sada je znači on zvanično novi strajker ekipe, Torresa više nema, ekipa je 119 overall radi rankova i radi ovih skill boostova, gore padat će nam sigurno overall, nakon toga Gundogana koji je samo došao u ekipu bio jako kratko, ubacujemo tu sada Hadžija, idemo svap i sada je i Hadži u ekipi, onda dalje idemo na Modrića da zamijenimo, tu naravno ide 104 overall Casemiro, znači bukvalno svi igrači su već veći overall nego što su ovi s rankovima i samo s ovim nam je ekipa skočila na 120 overall, a gubimo na rankove overall i gubimo na skill boostove overall. Onda dalje na LM ide Sanchez, on je isti overall kao i Leao, inače dobra stvar jeste što Sanchez i Hadži koristi isti skill boost, pa bar da smo neki igrače potrefili sa istim skill boostom. I zadnji, najduži igrač što je bio u ekipi jeste Leo Messi, kog mijenjamo za Antonija koji nema ni jedan jedini skill boost, to će nam biti malo sada problem što ćemo morati puno para da damo na skill boostu, ja kao što vidite imamo samo 860.000 coinsa, ali dobro, lako ćemo mi do coinsa. Sada ide ona stvar gdje mijenjamo igračima rankove, tako da sve što dajemo svakako su 20 rankovi, tako da svejedno nam je, idemo na Gundogana, njega ćemo da stavimo, a ićemo od najmanjeg overalla, njega stavljamo na Sancheza, tako idemo 3, 2, 1, pa sada će Sanchez da bude 106 overall, samo smo bukvalno znači zamijenili overale i Gundogan više nema ranka. Nakon toga, idući koji ide iz ekipe jeste Luka Modrić, njegove rankove ćemo da stavimo na Antonija i sada će Antoni da bude 107 overall, tako da ovdje se već vidi znači upgrade, ovdje se vidi da se nešto radi, znači nije to ono bilo naš nešto bez veze, ovo je znači već nešto ozbiljnije. Dalje idemo na Rafaela kojeg stavljamo na Casemira, tako da idemo 3, 2, 1, bam, 108 overall Casemiro, to je to. Dalje, šta još imamo da odradimo, jeste da prebacimo rankove od Torresa. Njegove rankove ćemo da stavimo na Hadžija, tako idemo i ovdje, 3, 2, 1, bam, Hadži će sada da bude 109 overall, možda i podignemo do 110, vidjet ćemo. I na kraju, zadnja stvar koju treba da odradimo, jeste da stavimo Messija i da njegove rankove prebacimo na Butragueno i samim tim. Završili smo cijeli, mislim, ne još čitavu ekipu, ali 90% tima je gotovo.
gotovo, dakle idemo 3, 2, 1, tap, transfer items i boot rarene, sada 109 overall i Messi više nema rankove i sada ekipa 121 overall, čuti se kako je samo 121 overall, jeste zato što na skill boostovima gubimo puno overalla, jer bukvalno nema niko skill boostove pune. E sad, tu nastaju dalje problemi zato što odradit ćemo ovaj jedan ovdje skill boost na braid i više nemamo para za braide, možemo odraditi još par puta dribbling od Antonija da ga podignemo zato što ono bukvalno nemamo, nikad nismo imali dribbling skill boost, tako da podit ćemo ga koliko možemo. Čak bi nam i ovo ovdje trebalo podići overall, ali ne znam koliko. Kolektat ćemo nekoga igrača samo sa onoga klupe da možemo ono sve ovo da odradimo. Sad bi ekipa trebala da bude 122 overall, da jeste. Tako da idemo sada na home, idemo na market, idemo da listujemo sve igrače koje smo sada upravo prodali. Tako da, odavde ćemo mi sada zapravo da kolektujemo prvo pare od jednog od igrača, a neka to bude ko će nam ovdje okupiti sve pare. Realno, nek to bude... Kolektat ćemo pare od Reece Jamesa, ja mislim da bi nam to trebalo biti dovoljno, a i kolektat ćemo od Kina i od Reece Jamesa pare. Tako da, sad imamo 11 miliona, idemo opet na my team i da sada radimo dalje ove skill boostove vamo. Tako da, idemo da podignemo od Hadžija i od Sancheza skill boost. Sada je njihov skill boost na 15. levelu, da treba, ne treba još da bude na 16. Onda dalje idemo na dribbling od Antonija da podignemo i njegov skill boost do maksimalnog levela do kog možemo, tačnije nećemo do maksimalnog, idemo negdje do 15. I tu ćemo da stanemo jer mislim realno to nam je dovoljno, ne treba nam više kao što vidite. Odošao nam Quincy, boga mi pofino, znači glavo milion košta idući upgrade. I još shooting da nam boot progenu podigne overall, tako da idemo i to i ovo ovdje da stavimo, idemo i još jedno. I još jednom i... To je to. Jesmo je sve podigli, svi su 15. level ili više. I sad ekipa bi trebala da bude, ja mislim, 124 overall i bit će 124 overall ekipa, ljudi. 100 kemistrija, naravno. Pazite kako sada brutalno izgleda tim. Bukvalno sve kartice u ekipi su skoro 5 weak foota. Dobro, nije Antoni, on je 4. Sanchez 5 weak foota ima. Hadži 5 weak foota ima. Butragueno 5 weak foota ima. Mane 5 weak foota ima. Znači sve bitne kartice govore što su nam u špicu imaju 5 weak foota. Kemistrija svima, jel tako? Maksimalni jeste, mada realno to je nebitno, nije Roberto Carlosu. Evo sada je Roberto Carlosu full chemistry, tako da sredili smo cijelu ekipu, 124 overall, uskoro idemo do 125 overalla, kako ćemo to da odradimo, prodat ćemo Pujola, prodat ćemo Vrana, prodat ćemo Arnolda i prodat ćemo Popa i zamijenit ćemo njih četvoricu, to ćemo raditi u nekoj od narednih epizoda, da zamijenimo njih četiri, da podignemo tim na 125 overall, jer ima tu još par nekih stvarčica koje bi se trebali uraditi prije nego što podignemo tim na 125 overall. Mislim, i falit će nam malo para. Ne, mislim sada falit će nam, mislim sada nam fali, kasnije nam neće fali para, jer ćemo da prodamo sve stare igrače. Tako da, eto, uskoro ćemo probati da podignemo, znači, ili Hadžija ili Butergena, da imamo našu prvu 110 overall krpicu ekipu. I to je to, možete vi napisati dolu u komentarima koga bi želili da podignemo prvog na 110 overall. Onda dalje ovi ostali igrači nemamo šta više da diramo. Sanchez, nažalost, će biti najgora kartica u ekipi, iako je 102 overall. Tako da, ono, sada nam je cilj da zamijenimo Arnolda za Pavarda. I Pavard će realno da biti isto najmanji overall. I naravno da zamijenimo da Varana i Popa i onda zadnja jeste da zamijenimo Pujola. Znači sada nama treba nekih 9 ili 10 overala da bi mi podigli tim na 125, nisam tačno siguran, zaboravio sam, ali eto, znači na Arnoldu ćemo da dobijemo 3 overala, na Varanu ćemo da dobijemo 3 overala, na Gomanu ćemo da dobijemo 3 ili 4 overala, možda 5 ako kupim Kasilja sa pravim ikonu, i onda bi tim trebao da bude 105 overala, 125 overala. Sad ćemo konačno moći lagano da igramo head to head-a. Naravno, sve ove stare krce što su bile ekipi ću da rasprodam, ove što nisu bilo ekipiću, naravno, dosta bi im, jer ono, Kijelinić i dalje bude na klupi, ili Lenglet isto, ono, Pirlo će biti na klupi, Pickford, Sancho, te neki kreće će dostanu ove što su bile prvi ekipi, te ćemo da prodamo. Jer, jeli, moramo se malo vratiti sa coinsima, nisam iskreno navikao da imam ispod 50 miliona coinsa i na marketu još 100 par odavno, ali eto, sada nam tim vrijedi 393 miliona coinsa i čak kada, znači, zamijenimo Varana, jeli, ja mislim da bi nam ekipa trebalo otići na preko 400 miliona. Dakle, ljudi, napišite mi ocjenu za ekipu, kako vam se ovo čini, kako vam se sviđa cijeli ovaj tim i napišite mi naravno koji igrača dižemo na 100 overall. Tako da eto, to je bilo to što tiče ove epizode, ja sam se vi uživali, jako jeste raspadlo, taj like, subscribe za ovaj kanal, pošao ni fam ni brudra koji već niste, a mi su u sljedećem klipu, live-u ili nema pojma, nije li je, čao.